Edukarijera. Recept za uspeh. Dobrodošli u Edukarijeru broj 3. Epizoda 3. Kažu sreća. Ovog puta obojit ćemo vam život radošću i ljubavlju, a u tome će nam pomoći oni. Predstavljamo vam porodicu Tomić. Oni su veseli i svaki njihov dan je kratak. Tomić i Gaje ogromnu ljubav kojom grade budućnost. Upoznajte Nemanju, Ljudmilu, Vuka, Milicu Ernu i malenog Jovana. Ljudmila je dizajnerka i slikarka. To je prevelika ljubav, prevelika količina ljubavi je dovela do ovoga. Ja sam majka troje dece, supruga sam jednog divnog muža koji me podržava u svem ovome što radim i iz svega toga izlazi ovo iza mene. Tako da ako to vama lepo na pogled, na oko, onda je to prava stvar urađena. Mislim, to je to. Svoj život je sama izmaštala. Ja sam, mislim, od uvek želela da budem majka i da imam puno dece. Mislim, puno. Da nas bude, da živim u jednoj velikoj porodici. Nekako mi je to uvek bilo lepo, uvek sam to želela i eto, hvala Bogu na sreću, to sam i dobila. A pre slikarstva ja sam se bavila modom. Imala sam 6 modnih kreva, pa sam studirala dizajn. Poslednje je bilo u Narodnom pozorištu i to sam nekako sve sama radila. Šila sam garderobu sama, oslikavala sam tkanine i sve to tako nekako išlo. Međutim, kada sam se udala i kada je to sve postalo nekako ozbiljnije, onda sve tu garderobu, odnosno te tkanine što sam ja oslikavala, sve ono što sam oslikavala na tim tkaninama, ja sam prebacila isto sa platna na platno, ali sada na slikarsko platno. Tako da, eto, sad ispada tako. Ona je jedna presrećna umetnica i to se na njoj vidi. Ja sam prezadovoljna, deca su živa, zdrava, muž je super, ja sam super, radim ono što volim, on me podržava, on radi ono što voli. Mislim, ja se ne želim, nisam ni od onih koji gnjave, kao meni je uveć nešto teško, vama, ne, to kod mene nema, mislim, ja furam svoj fazon i to je to. Pa, ko me razume, razume, ko me ne razume, mislim, šta da mu radim. Glava porodice Nemanja bavi se ugostiteljstvom i poseduje jednu izuzetnu vrlinu. Strpljenje, to je samo strpljenje. Znači, nema u ovom mom poslu, mada i u njenom poslu, mora da prođe neko vreme. Svi traže ovde, jure, barem kod nas, jure lovu preko, što bi se kazalo, jure hleb preko pogača. Mora ipak da se sačeka, mora malo da se... Da krene nešto svojim tokom, ima dosta stvari koje mora da se poklope. Što u svojoj glavi, što porodicu da imaš podršku, što pa i sad i financije, sve ide sad, sve ima svoje. Ali ne može preko noći, to je sigurno. Ljudmila i Nemanja jedno drugo podržavaju i u tome je tajna njihovog uspeha. Bitan je cilj. Cilj je bio da radim ono što volim, što najbolje znam, da bi ispalo dobro i da to radim u okruženju koje mi odgovara. A to okruženje podrazumeva mnogo dece, veliku buku, haos i muža koji me razume i podržava u svemu tome, pošto ne razume baš svako ovaj sve. Znači, ja sam imala sreću da moj muž mene razume. Spontano, skroz, znači ne, ništa nije planirano, ni život, ni deca, ljudi planiraju nešto ceo život i posle toga se razvedu posle 6 dana, imam drugara. A bukvalno je sve spontano, od danas, da kažem, od danas do sutra, kad su deca u pitanju, malo više planiramo, ali što se nas tiče, dopunjujemo jedno drugo i tako jedino možda opstane. Kompromis se pravi svakako, ipak ja radim dinamičan posao, ostajem nekad i kasno noću, vrtim se u krug sa tim svim nekim poslovima, sa lokalima, sa ovim, sa onim. I ima razumevanje, stvarno ima. Manje više, gledam i ja da malo lakšem njoj, da pokupim decu, neka dovedem ovde, ona poludi. Onda budemo ovde, napravimo hap, ajmo u drugi, ajmo vamo. Ajmo se vodi, ajmo u nabavku, ajmo svašta nešto, ali tamo da je to nekako lakšamo jedno drugome. Pored toga što je emotivno razume, njih dvoje su postali i poslovni partneri. Ljudmila slika, a Nemanja prodaje.
Bukvalno postoje mali stan za njene slike. I kao, ajde da vidimo, popunimo malo zidove, ajmo da, da kako da sredimo, šta da radimo, nije jeste. I u, bukvalno smo jedan samo zid stavili, ljudi, to jest gosti, ovaj, baš smo prihvatili kako treba. I onda, smo, onda sam zamolio suprugu, rekao, ajmo što više malo, da vidimo da može uopšte da prođe to. Ja i muž smo za sada ovaj, u tom partnerskom odnosu jako kompatibilni, mislim, ovaj. Njemu je, on ima tri lokala, Vesele domaćice, gde ceo interijer je tako uklopljen da su moje slike odlične za taj prostor i tamo ima isto dosta slika. Ovaj, kako ko uđe, pita, pošalje ga u moj atelje, mogu i tamo da se kupe slike. Platežna moć je mala, ali slike kao slike su dosta povoljne i samim tim imamo dosta, dosta ljudi i pita i prodajemo. Nekako smo zatvorili taj krug, popunili budžet u stvari, da kažemo, sa tim slikama, sa drugim lokalom koji je već više kao galerija i sad sa novim trećim lokalom koji smo otvorili kod Vuka. Tu smo isto bacili slike, novi gosti, odmah im se svidela priča, već idu na društvene mreže, traže sajt, traže cene i tako. Pa lepo i korisno, da. Pa mislim i njemu, znači kada dobiješ uške. I te slike Veselih domaćica je zaokružilo to. Nisam morao više ništa da izmišljam sad. E, kao, kako ćemo ovo, da ćemo reklamu ovako ili onako. Slike su postale u stvari sastavni deo lokala i reklama samim tim. Najmlađi članovi porodice Tomić još uvek su mali da bi se procenio njihov talenat. E, pa to ne znam, još uvek oni su mali, tako da ovaj, ja tu ništa ne mogu da sad kažem, e, sad Vuk je talentovan, oca nije, Mica moguće da će biti, ne znam. Vidim da svi vole da crtkaju, svi se mešaju ono što ja radim, tako da ovaj, ja bih volela da se bave time što ja radim, jer je to meni najlepši posao na svetu, ali ako to njima ne bude bilo, mislim, oni mogu da rade što god hoće, neću sprečavam decu, nije o čemu, mislim, mogu da se bave s ono što god budu želeli neka rade. Ipak, obožavaju da vreme provode u maminom ateljeu. Vuk je najstariji i već se opredelio da ide tatinim stopama. On je tatin sin i ovaj, on obožava da se tatom ide na posao, s tatom da radi, odlazi za šank, nosi jajncer, tako služi goste, oduševljava se tim poslom. Mislim, to je sjajno, ali ne bih voleo da se bavi ovim poslom, voleo bih da završi školu, da napreduje, da zdravlja Bože, da možda ovaj, ostaje neku svoju firmu ili nešto tako. On, njemu je želja da radi u ugostiteljstvu, ja nisam za to, naporno je dosta, dosta ima odricanja, fizički je naporno, psihički je isto dosta naporno, rad sa ljudima. A sad vidjet ćemo, ajde, on hoće, ulazi, pomaže, hoće u nabavku, donosi, odnosi, hoće da opere čaš, hoće da opere sudove, hoće da napravi kafu. E, to sam ga naučio, eto, to je jedan plus. Zna da barata sa kafe aparatom, što je za dete od 7 godina polu i neverovatno. Ovaj mali ne zna ni nos, dobriše, eto, toliko. Ovaj, ali on zna, na primjer, da napravi i kuva dobru kafu. Da, prime. Sad uzimam čašu. Da. I šta ćemo sad da se uradimo? Sad će da se spusti kafa. Vuk se odlično snalazi sa četkicom u ruci, kao i Milica Erna i najmlađi Jovan. Mica je devojčica i vidim da je ona onako, malo mi je bliža, pa ovaj, ona voli da je ovde, a i oca je baš nekako mali, ima 3 godine i on bi svuda, samo da izađe napolje. Ljudmila je očigledno žena majka kraljica i slikarka. Kad su deca sa mnom u ateljevu, onda je malo onako ovaj, kao da slušamo neki žešći heavy metal ili možda teški rock and roll, ali ovaj, bučno je. Ali ja sam navikla pre ovog svega, ja sam radila u stanu, sve što sam imala da odradim. Ja sam radila u stanu, pekla sam palačinke, menjala sam pelene, radila sam domaće zadatke, nije bitno, sve se odvijalo tu, crtala sam, slikala sam sliku. Tako da ovaj, navikla sam i u haosu, a sad pokušavam da se naviknem na ovaj mir, što mi mnogo znači. Mislim, ipak je potrebno da se izađe iz tog haosa i malo da ovaj, u miru, na primjer 6 sati ili 6 sati, odradim ono što trebam da odradim. Njene slike su kao i ona, vesele i maštovite.
A najčešći motivi su životinje, mada u skorije vreme crtam i neke kao kućice i tako nešto. Ja u principu negujem taj neki dečiji crtež, zbog celog okruženja oko mene. To volim, životinje obožavam, oni su mi inspiracije kao i deca. U principu su to neke hrabre životinje koje pokušavaju da se iščupaju u tom velikom carstvu. Jak kolorit i motivi Ljudmile Tomić zasenili su i žitelje Vračara koji su ih primetili u prostorijama ove opštine kroz izložbu Susreti slikara Vračar 2017. Inače, to je bila grupna izložba u kojoj su, pored mene, bilo još dva izlagača. Jedan je bio iz Južne Koreje, drugi je iz Kalifornije. Ja sam izašla sa 11 radova, sa akrilom na platnu. Slike koje je izložila u opštini Vračar birala je srcem. Po nekom osjećaju koja mi se dopala, za koju sam mislila i smatrala treba da bude izložena u opštini, u mojoj matičnoj opštini, ja sam ih izložila, mislim da sam napravila dobar izbor. I to je to, eto, kolorit je jak, to inače, mislim, to je pokazatelj mojih slika, taj dečiji crtež koji ja negujem, sa dodatnim tim nekim zlatnim tačkama. Čula sam da je to naša tradicija još iz Vizantije, tako da, eto, kao moj neki lični pečat je baš ta zlatna tufna, eto, kojih ima sve više i više. Kroz izložbu njihove mame proveli su nas Milica Erna i Vuk Tomić. Gde su kućice? A kućice? Koje boje su oči? Tamna, plava i krava. Sveti Sava. Sviđa mi se pošto ima puno mojih omiljenih boja i ptica. To je tehnika akrilno platno. Majmun. Zove se Dragica i to je žena, žensko. Majmunice Dragica, moja najbolja drugarica. Kao što ste mogli da primetite, svaka životinja koja se nalazi na Ljudmilinim slikama ima svoje ime i predstavlja njen svet i njenu inspiraciju. Nadam se da smo i mi u ovoj trećoj edu karijeri uspeli da vam malo obojimo život ili dan i pomognemo u receptu za uspeh. Vidimo se u sledećoj edu karijeri. The treasures of righteousness is lost.